U Srbiji proglašen je dan žalosti, a upravo prema i tome televizija Pink prilagodila je šemu upravo tome. Na televiziji je i iz programske šeme izbačen reality program Elita, a u tim terminima emitovaće se filmovi zbog dana žalosti. Tokom dana žalosti neće ići zabavni muzički program. Saopštenje je pustila televizija u vidu tabele sa programom od ponoći na kojoj nema Elite. Učesnici su naravno u Eliti i borave tu i naravno da će biti programa kada sve ovo i prođe. Reality program Zadruga 7 Elita naravno da je dostigao nevjerovatnu popularnost od samog početka reality programa, a zbog dana žalosti neće biti emitovano, a već narednih dana očekujemo da će biti nekih možda spektakularnih momenata u reality programu Zadruga 7 Elita. Nadamo se da više neće biti diskvalifikacija s obzirom da ih je bilo i više nego dovoljno.